vremena. Hej, mališa, sad počinje Crvić Gliša, Crvić Gliša, Crvić Gliša, Crvić Gliša. Nek se zna, Crvić Gliša, to sam ja! Avanture Crvića Gliše. Crvić Gliša kod zubara. Hajde, Glišo, javi se. Halo? Glišo, gde si? Jel dolaziš u park? Halo, Zeko, mislim da neću danas dolaziti. Glišo, pa znaš koji je dan? Danas je subota, vikend, ej! Znam, Zeko, nego... Svake subote se igramo zajedno u parku. Svi su tu osim tebe. Šta se dešava? Nisam noćas lepo spavao. Zub me malo boli. Pa to nije ništa strašno. Taman imaš zubara na putu do parka. Evo, svrati do njega da ti popravi zub, pa dođi. Ma kakvi, nego... Taman možeš i zubara povesti do parka. Fali nam još jedan igrač za utakmicu. Zeko, nisam planirao. Osim ako nije baš neki stari zubar, njega nemoj dovoditi. Ne radi se o tome. Ili dovedi ga, a njega ćemo ubaciti u protivnički tim. Zeko, neću ići kod zubara. Tako sam odlučio. Kako želiš? Moram da idem, zovu me da se igramo. Zdravo, Zeko. Jako sam gladan. Možda mi ovaj sendvič ne bude bio dovoljan. Kako boli. Dobro, nema veze, onda neću doručkovati. Samo ću popiti sok. Zdravo, Glišo. Zašto si još u kući? Izađi napolje, vidi kako je lep dan danas. Ne mogu, Vuče. Boli me zub i nisam lepo spavao, a nisam ni doručkovao. Pa onda idi kod zubara, Glišo. To makar nije problem. Nema veze, proći će. Glišo, da li se ti možda bojiš zubara? Pa, možda malo, ne znam. A da li si ti, Vuče, nekad bio kod zubara? Naravno da jesam. Baš sam prošlog meseca bio. I tebe je boleo zub? Nije, ali odem povremeno na kontrolu da budem siguran da me neće boleti. Izvini, Vuče, moram da se javim. Glišo, moraš odmah da dođeš ovo da vidiš. Cvrletu se glava zaglavila u drvetu. Zeko, ne zezaj, pa kako? Ne znam, hteo je valjda da izračuna koren iz 9. Ajde požuri, eno, puž mu pomaže. Ne mogu, boli me zub. Pa zar još uvek nisi otišao kod zubara? Nisam, proći će samo od sebe. U redu, Glišo, tvoja odluka. Moram da idem, ovo ne smem da propustim. Neću ići kod zubara. Tako sam odlučio. Neću ići kod zubara. Glišo, nabrao sam svežih jabuka pa sam i tebi doneo. Ne mogu, Vuče, nije mi do jela. A nema veze, ostavi je za večeru. Nisam siguran ni da ću večerati, Vuče. Nisam ni sinoć večerao. Zub me boli. Razumem. Izvini, Vuče, vraćam se za trenutak. Samo da vidim ko zove. Glišo, ispred bioskopa sam. Gde si ti? Izvini, Zeko. Neću moći da dođem. Ja ne znam da li si svestan situacije, ali ovo je poslednja projekcija Nepobedivih u gradu. Zar hoćeš da sutra svi u školi pričaju o filmu, a da ga ti nisi ni pogledao? Žao mi je, Zeko. Izvini, moram da idem. Vuk je na vratima. Hvala ti, Vuče, na jabuci, ali ne znam kad ću je pojesti. Joj, kako boli. Glišo, imam jedan predlog. Hajde zajedno da odemo do zubara. Poći ću sa tobom da ne ideš sam. Pa ne znam, Vuče, možda nije pametno. Joj! Ali razmisli, šta imaš da izgubiš? Zub te već boli. Nisi spavao, nisi jeo. Ne možeš da izađeš da se igraš sa drugarima po lepom danu. Da, Vuče, ali one njegove strašne mašine. I oni zvukovi, ona stolica, ono svetlo. Tako se bojim da će da me boli. Samo ti predlažem da skupiš hrabrosti i odeš na pregled zuba. Možda je samo neki maleni kvar koji će brzo biti popravljen. I već sutra ćeš moći da ideš napolje da se igraš sa drugarima.
Pa ne znam. I moći ćeš da jedeš onaj svoj omiljeni sladoled od vanile i karamele. U redu, pobedio si. Poći ću s tobom kod zubara. Zdravo Vuče, došao si na svoju redovnu kontrolu. Vidim, poveo si drugara. Dobar dan. Danas sam došao zbog Gliše. Njega boli zub. Tako? Glišo, sedi ovdje na stolicu da vidimo o čemu se radi. Siguran sam da nije ništa strašno. Pa jel može to bez gledanja? Zar nije dovoljno što sam seo u stolicu? Ajde, Glišo, bez straha otvori usta. Otvorit ću, ali molim vas, ako može da ga ne dirate, jako me boli. Evo, pokušaj ja što nežnije. Aj, može ti to? Pa da. Tako sam i mislio. Ovo ćemo popraviti brzo. Da popravite čime? Pa imamo ovdje razne medicinske instrumente koji služe tome da popravke budu što lakše i bezbolnije za pacijente. Pa jel zaista morate instrumentima? Ajde, nije to ništa. Ako baš morate, onda... A samo nemojte onom mašinicom. Misliš ovom? Ovo misliš? Da, ja uvolim, samo taj zvuk kad čujem. Hoćete li već jednom početi? Ču počet? Pa Glišo, pa mi smo već gotovi. Molim? Ali kako? Jesam li ti rekao, Glišo, da neće biti strašno? Ali, moj zub, bol. Bio si samo jako uplašen, Glišo. I kad se tako uplašiš, onda ti čak i neke stvari koje nisu toliko opasne deluju kao da su veoma strašne. Kao vi zubari, na primjer. Tako je, Vuče, mi zubari smo tu da pomognemo kad nekog zub zaboli. Tako je, mi smo uvek na strani dece, trudimo se da im bol u zubu što pre nestane. Jer i mi zubari smo nekad bili deca. Ma mene više zub ne boli. Imam osjećaj kao da me nikad i nije boleo. To su odlične vesti, Gliš. Došao si na pravo vest. A za par mjeseci dođi s Vukom na redovnu kontrolu pa ćemo se postarati da te zub više nikad ne zaboli, kao što te je sad zabolao. I redovno perce svoje zube pre i nakon spavanja. Tako je, dogovoreno? Hvala vam, hoću. I od sad ću dolaziti redovno kod zubara. Hajde, Glišo, da požurimo, imam neke obaveze da... Stan, Vuče! A zar nećeš i tebi da proverimo zube, kad si već tu? Pa zar moram i ja? Ako ne želiš da propustiš nove epizode Avantura Crviće Gliše, obavezno lajkuj video i prijavi se na naš kanal. Samo pritisni to crveno dugmence.